ispod poklopca. Šta? Kaktus? Ali šta da radim sa njim? Zanimljivo, šta je kod mene? Isto kaktus. Čudno. Nije valjda da ćemo morati da ih jedemo. Oni su tako bodljikavi. Čak ni ne znam. Mislim da za početak treba da proverimo koliko su njihove iglice bodljikave. To može da se uradi samo na jedan način. Čudno, uopšte se ne bode. Zato što je to čokolada. Zak, ti ne možeš da zamisliš kako sam ja srećna. Neću morati da se mučim. Osim toga, to je veoma ukusno. Jao, nisam znao da takvi kaktusi postoje. Ako je tvoj kaktus od čokolade, onda i moj. Sada si mi stvarno podigla raspoloženje. Napokon ću ukusno jesti. Joj, šta se desilo? Zak, šta ti je? Što je kod tebe crven nos? To je sve zbog glupog kaktusa. Pomozi mi. Da, nikako bez mene. Igle u nosu, igle na jeziku, svuda igle. Jadan Zak. Ne mogu ni da zamislim kako ti je bolno. Ali sad više nije. Zahvaljujući tebi, hvala.